Za ovu celu aferu najbitnije je to što je, recimo, on je obznanio to da Amerikanci vrše tu vrstu kontrole, internet, komunikacije, ovo za telefoniranje, to smo svi znali. Ali nije to epohalno otkriće. Mi svi znamo da je NSA, mislim, svi znamo. Čovjek koji se interesuje za tu materiju, svako zna da NSA vrši kompletnu radiokomunikaciju iz britanske baze na Kipru sa ovo njihovim glavnim centrom u Velikoj Britaniji, gdje NSA također ima svoje instalacije, vi možete kompjuterski sintetizovati glas Aleksandra Makedonskog. Da bude vrlo veran. To kako tako ovako izgleda apsurdno. Kako da znamo šta je bio glas? Postoji baza podataka. Postoji nekakva baza podataka. Dakle, mogućnosti elektronske špijunaže su toliko fantastične da je to jedan svet u koji mi možda znamo samo vrh ledenog brega. Šta sve mogu? Dakle, kompletna telefonska komunikacija u Evropi se sluša. Iz te britanske baze. Evo ga. Mobilni telefon.